Šta mislite o savremenim metodama lečenja raka hemoterapijom, zračenjem? Pa ja sam prvi put se susreo sa problemom hemoterapije zračenja kad sam bio u Americi i kada sam nabavio dve videokasete, tad su bile kasete, doktorke Lauren Day, jedne doktorke koja je završila u konvencionalnu medicinu iz Kalifornije, Lauren Day. I ta dva videomaterijala, ja sam kupio te dve videokasete i to sam posle preveo i okačio na internet. Tekst sa tih videokaseta je objavljen i u obliku knjige Kako sam pobedila rak. I ta knjiga ima besplatno na internetu i ova dva videa Kako sam pobedila rak, dr. Lauren Day, može da se pogleda na internetu koga interesuje. Ja sam tad prvi put, to je bilo tamo negde 2003. godine, kad sam ja prvi put saznao i čuo o hemoterapiji u zračenju. Tako da, ja već samo da ispričam to iskustvo dr. Lauren Day, te doktorke, koje sam kasnije u životu bezbroj puta mogao da vidim. Naime, doktorka Lauren Day je doktorka koja radila u klasičnoj bolnici u Americi. I imala je priliku da vidi kako se ljudi leče. Lekovima, hemoterapijom, zračenjem i tako dalje. I onda ona kada je obolela od raka dojke, ta žena, ta doktorka, ona je znala, ona kaže u tom videu, odnosno u knjizi, ona kaže ja sam znala da hemoterapija ne može da pomogne i zračenje. Ja nisam htela da idem ni na hemoterapiju ni na zračenje. I onda je ona kopala po internetu i tragala metode kako da ona ozdravi na prirodan način. I onda je istražujući, proučavajući i tako dalje, videla, razumela kako sistem funkcioniše, da treba da bude na ceđenim sokovima, da koristi toplo-hladno tuširanje, da stavlja obloge od ricnusovog ulja i tako dalje, koji izlače otrove i tako dalje. I ona je ozdravila. I ona u toj knjizi, odnosno ta dva videa Kako sam pobedila rak, objašnjava šta je hemoterapija i šta je zračenje i zašto je to štetno. Znači, hemoterapija je otrov koji su brizgao u venu, kojim se navodno ćelije raka ubijaju. I ljudi koji su bili na hemoterapiji, moj otac je umro od hemoterapije. Ti da vidiš, ja sećam mog oca, kako izgleda, ode na hemoterapiju i vrati se. On kad se vrati iz hemoterapije, to je kao da ga pregazio brzi voz. Razumeš, ubrizgavaš mu otrov u telo. I moj otac isto to primao. A preživo je, baš su tad govorili za te ćelije, da ubija kao ćelije raka, i one ne mogu da se obnove, a ove zdrave ćelije mogu da se obnove. Tako je bilo. Mnogi ljudi koji su išli na hemoterapiju su preživjeli zato što su korigovali životne navike. I zato su preživjeli. Nisu oni ozdravili od hemoterapije. Čovjeka dobije rak, on skida se iz duvana, iz kafe, iz alkohola, ne jede rafinisane proizvode, slatkiše, nezdrave i tako dalje. On se totalno promeni način života. I to je ono što njega spasi, a ne spasi ga hemoterapija. Znači, hemoterapija je otrov koji su brizgao u venu. To je užas. To je užas nad užasima, ali to niko ne sme tome da se suprotstavi. Jer ti se suprotstavljaš svetskoj mafiji. Pa zašto oni prepisuju hemoterapiju? Pa oni prepisuju zato što su za to plaćeni. Znaš ti kad je bio Nirnberški proces, posle drugog svetskog rata organizovan je međunarodni sud za naciste. I oni su to doveli naciste koji su radili tamo u ovim konclogorima. I došli ovi oficiri, vojnici. I sad optužba, vi ste ovo, vi ste... Kaže ovaj oficir nemački, kaže ja sam samo izvršao naređenje, ja nemam ništa protiv Jevreja. Ja nemam ništa protiv nikoga. Znači, čovjek je radio za sistem, bio plaćen i radio posao. To ti isto kod današnji lekari. On radi posao zato što je deo sistema. On ne razmišlja šta je hemoterapija. Mnogi znaju. Znaš koliko je lekara meni pričao, rekao Miroljube, sve što ti pričaš, kaže, znaš koliko lekara, ja radim, kaže doktor, ja radim u kliničkom centru u Beogradu. Znaš koliko lekara tebe podržava, nisi svestan. Kaže, ne smemo mi to javno da kažemo. I mi to ne možemo u praksi da primenimo. Te tehnike čišćenja organizma, jačanja, ne smemo. Sistem, kidate, izgubiš licencu. Posle radi privatno, brate, možda radiš privatno ko ja. Centar za zdrav život, savjetuješ ljudi da zdravo žive, moraš da se reklamiraš na internetu. Ovako ti dođeš na posao, kancelarija, možeš zaradiš mesečno sa onim noćnim smenama, dežurstvom, možeš zaradiš na 1000 evra, da se odvališ od posla, dnevno obradiš po, 50-100 pacijenata,
Znači, izuvanje. Ali nemaš mozak, nemaš, ti samo radiš po sistemu. Bam, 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 ovaj dođe, ima taj problem, ti mu prepišeš ove lekove. Šalješ kod specijaliste, ba, ba, ba. I radiš kako ti sistem kaže. I nemaš ti ništa da brineš, sistem brine o tebi. Znači, hemoterapija je nešto jezivo. To je užas. Zračenje. Znaš šta je zračenje? Znači, ti pucaš u tumorno ili kancerogeno tkivo. Pucaš. Znači, zračenje je pucanje, bukvalno. To te sprži. Navodno će tako da se unište ćelije raka. Pa doktor Otto Warburg je 1931. dobio Nobelovu nagradu za otkriće šta je uzrok raka, za kiseljavanje organizma. Ti kada alkalizuješ organizam, ćelije raka se same povlače. Jer rak nastaje u organizmu koji je zakiseljen. U kiseloj sredini zdrava ćelija ne može da opstane i ona se pretvara u ćeliju raka koja može da opstane u kiseloj sredini. A ono što zakiseljava organizam to je meso, mlečni proizvodi, kafa, alkohol, hemoterapija stravično zakiseljava organizam, stres. To je ono što zakiseljava organizam. A koga to briga? Znači, i sad ti kad kažeš, kad ovo prilično kaže teorija zavere, pa naravno da postoji zavere. Pa šta je oduzimanje Kosova nego zavere? Šta je laž o Srebrenici nego zavera? Šta su konclogori nego zavera? Protiv jednog naroda ili protiv dva naroda? To je zavera, pa naravno da je zavera. Zavera protiv ljudi. Zavera protiv nekog. Ti imaš zaveru protiv čovečanstva, ali to ne može da razume čovjek koji je teološki nepismen. Znači, borba između Boga i Sotone. To ljudi ne, borba između Hrista i Sotone. To ako čovjek ne razume teologiju, on ne može da shvati šta se dešava u ovom svetu. On ne može da shvati, teško je da ti čoveku kažeš da postoje organizacije, tajna društva, koje uživaju da ljudi pate, koje uživaju da ljude muče, da ljude ubijaju, da ih truju, da ih razvaljuju, da se življavaju na malo decu. On će reći, pa i postoje možda neki ludaci pojedinci. Ne, to su ljudi koji vladaju ovim svetom. Takvi ludaci satanisti koji su direktno povezani sa Sotonom i demonima. I oni uživaju u tome. I to se sad reklamira kao sadomazo seks. On ju šiba bodljikom žicom i ona uživa u seksu dok on ju kolje, nožem seče, šiba, bičem, razumiješ? I to je kao... Znači, oni uživaju u destrukciji. Pa to je bilo u Jasenovcu, on uživa da kolje, da vadi oči, da... bolestni umovi. A ko može da uživa? Pa može neko ko je demonizovan, neko ko je razvaljen. Kako neko može da uživa u duvanu? Ajde, evo pričamo na banalnom nivou. Pazi, truješ se. Uništavaš pluća. Uništavaš mozak, razvaljen, uživaš. Kako neko može da uživa u alkoholu? Ali čovjek se navikne, isto ko se navikne homoseksualac. U početku ga malo žulja, posle... Jer čovjek može na sve da se navikne. I onda mu to bude, ali posle mu lepo. Viš ti kad ti dođeš na prvu diskoteku, svi sede sa strane, naš neprijatno mu da ide sad tamo na onaj podijum da džuska, da od sebe pravi majmune. I onda izađe jedan, pa malo nešto lagano, pa onda izađe drugi, malo džuska, razumiješ, pa treći, onda kreće trans. I onda kad ovaj vidi da su njih tamo 5, 10, 20, onda i on uđe, pa i on malo dok se otkravi, onda i on krene, još ako malo popije alkohol, onda lakše će da se otkravi, da pada u trans. Sjećam se kad sam izvlačio jednog čoveka iz jedne sekte, kada su padali u trans. Tad sam bio i nikad više. Tad sam bio mlad u veri pa nisam znao. Oni isto imaju džuskanje, mantru, pevaju i onda padaju u trans, ali polako kreću, polako. Isto kao u diskotekama. Tako isto i ubijanje ljudi, i droga, i silovanje uživaju u tome. Znači, a takvi bolesnici vladaju ovim svetom. I ti kad vidiš šta se radi, onda možda shvatiš pozadinu. Ti, evo, na primjer, žena ima problem sa dojkom, ide na mamografiju, znači na zračenje. Znači, zračiš joj dojku. I dr. Lorin Day govori o mamografiji, o štetnosti mamografije, zračiš. Možda zoveš mutacije. O hemoterapiji govori. Ona kao doktorka koja je radila u klinici. A zašto kad ljudi prime hemoterapiju opadne im kosa? Meni to nije jasno. Pa prijatelju, kad ti neko ubrizga otrov u telo, ti se raspadaš. Ti se raspadaš, otpada ti kosa, sušiš se, postaješ kao zombi. Šta bi očekivao ubrizgati neko otrov u telo? Raspadaš se. Raspadaš se, prijatelju. Imaš na sajtu na zakonizraja.com i na Institutu za prirodnu medicinu, imaš iskustvo žene koja se izlečila od raka dojke, koja je mene kontaktirala. Ja nisam nikad vidio, samo se rekao šta da uradi ovo. I ona pozdravila i kao kako da vam se zahvalim doktore, ko će da snimamo video, kaže hoće, ima na internetu kako sam pobedila rak. Jedna žena tu iz Srbije. I ona, ja s njom imam intervju, ona nosi periku. Znači njoj je skroz kosa otpala, jer je išla hemoterapiju. Ali si iščupala.
prestala da ide na hemoterapiju i isčupala se. Ali totalno kosa otpala. Dobro, kosa će da poraste. Izvukla žena živu glavu, ostavila cigare i ove sve poroke. A mogu li da se izleče, mislim, korigovanjem navika ljudi koji su u poodmaklom stadiju? Pa znaš šta, to je sad pitanje koliko je podmakli stadion. Imaš isto na sajtu Instituta za prirodnu medicinu ima jedan čiča iz Novog Pazara, ima intervju koji ima rak jetre u podmakloj fazi. A koliko to faza ima? Pa, znaš šta, oni pričaju, ali i taj čiča priča, kaže, ja sam bio na prvoj hiruškoj u Beogradu i meni je rekao doktor taj načelnik prve hiruške, ne postoji medicina ovoga sveta koja tebi može da pomogne. Taj čiča priča. I posle, ja moj student bio kod njega i radio sa njim program čišćenja i tako dalje, i on priča kako je ozdravio i tako dalje, i zahvaljuje se i tako, znači, mislim, znaš šta je podmakla stanja, kad čovjek leži nepokretan, jedva gleda na oči, razumeš, a i onda možeš da, prvo mu se čiste creva, razumeš, skidaš ga sa poroka, masiraš ga da pokreneš cirkulaciju, postoje tehnike, ko hoće nek čita knjigu od doktora Šulca, Lečenje neizlečivih bolesti, znači, pokušavaš da ga animiraš, da ga digneš iz mrtvih, kad ga lekari otpišu, ali treba biti pametan da se nikad ne razboliš. A ako si se razbolao, moraš hitno da koriguješ navike, da čistiš organizam. To je način kako možeš da se spasiš i da ozdraviš. A sintetički lekovi, hemoterapija, zračenje, evo doktorka Loring Day, ja kad sam to pročitao, ja sam se šokirao. Onda sam ja shvatio, jer moj otac je pre toga umro od raka jetre. Ja tad nisam znao ove stvari koje sad znam i koje sam saznao čitajući knjigu Loring Day. Posle kad sam istraživao, posle sam vidio koliko je to opasno i koliko je to strašno i šta je u stvari hemoterapija. To je jezivo. Sećam se, moj otac kad je primio 6. hemoterapiju, otišao je peške na hemoterapiju. Nije mogao da ustane iz kreveta, tamo je ležao i ubacili smo ga u invalidska kolica i do kola i ubacili smo ga u kola i on je došao kući, ubacili smo ga na krevet i više se nikad nije digao. Posle 7 dana nakon te 6. hemoterapije on je umro. A otišao je normalno hodajući. Tog 6. hemoterapija ga je nokautirala. Otac umro. On je hteo i ovo što ja pričam, ja sam mu tad pričao da koriguje navike, on je korigovao navike, ali vidio sam da hemoterapija je štetna. Ali on je hteo da posluša, da sluša i ovo što kaže konvencionalna medicina i ovo što mu ja pričam, zdrav život i tako dalje. Ali ja tad nisam znao detalje, to je bilo 2001. kad je moj otac umro, kad je bolovao od raka jetre. Tako da, kod lekara se ide kad čovjek umire, ako se slupaš kolima ili ne znam, kad te upucaju, pa ideš da te, ali to je hirurgija, to nije, ta traumatologija, to nije medicina. Medicina je higijena i preventiva. Ali, nažalost, lekari konvencionalne medicine o prevenciji ne znaju skoro ništa. Čuveni doktor Emir Solaković iz Sarajeva je rekao, kaže, ja se izvinjavam, kaže, ali mi lekari o prevenciji ne znamo ništa. Mi to nismo učili. Mi smo imali 3 časa iz prevencije, kaže, to niko nije ni slušao. Kaže, mi o prevenciji ne znamo ništa. I on je pošteno rekao, i to je prava slika, to što je rekao doktor Emir Solaković iz Sarajeva, to je prava slika stanja u konvencionalnoj medicini, ali konvencionalna medicina je samo deo jednog globalnog satanističkog sistema koji melje ljude. Pogledaj filmove, pogledaj muziku, pogledaj sistem obrazovanja, pogledaj život u gradovima, pogledaj spavanje posle ponoći, pogledaj razvaljene brakove, nebrigu o deci. Konvencionalna medicina je samo deo tog jednog sistema koji uništava čovečanstvo. Ali to ne može da se razume pozadina toga šta se dešava bez teologije, bez razumevanja Svetog pisma. Ne može se razumeti, da ti shvatiš da postoje ljudi koji rade na tome da se čovečanstvo uništi, koji kontrolišu sve svetske tokove, koji kontrolišu finansije, koji kontrolišu medije, i oni šire politika, kakve su oni laži govorili o Srbiji, kako su satanizovali Srbe i Srbiju u prethodnim sukobima na prostorima bivše Jugoslavije. Žrtve su proglasili agresorima. I oni mogu medijski da oni promovišu darvinizam u školama, nemoral, sad će dovedu seksualno obrazovanje, gde će da promovišu sve oblike bestijalnosti. I mi živimo i ovo je čudo Božje da mi možemo da snimamo ovakav program. To možeš u Srbiji. Ja ne znam da je to još u svetu, možeš ti ovako da pričaš. Samo pitanje koliko će ovo da traje. Ne verujem, mislim, pravljenje ovakih programa je potpisivanje smrtne kazne samome sebi. Jer ulaziš u sukob sa najvećim svetskim satanistima i koljačima i ubicama.
Ovo su mnogo ozbiljne stvari. Znaš, ti kad imaš na ovim nekim Mickey Mouse YouTube produkcijama, dovode neke šarlatane budale da pričaju o vanzemaljcima, da pričaju o autofagiji, razumeš? Njih niko ne dira. Razumeš? Oni samo lupaju gluposti. Razumeš? A ovi samo truju u medijima i portalima neke gluposti objavljuju. Ovi samo gutaju, čitaju i onda to prepričavaju. Prave neke kompilacije svih tih gluposti koje su pročitali na internetu i tako dalje i onda o tome pričaju. Ali kad se ti baviš pametnim stvarima, onda idu da te pokidaju, da te urnišu, da te zatru, da te satanizuju, da te prikažu kao ubicu, koljača, tako da, kako kaže Hristos, ko izdrži do kraja, blago njemu. Znači, sve